U bolnicama je sve više obolelih od virusa korona. Medicinski deo kriznog štaba traži uvođenje vanrednog stanja i zatvaranje svih objekata, osim apoteka, prehrambenih radnji i pumpi. Međutim, to je za sada malo verovatno. Gradonačelnik Novog Sada ne veruje da bi moglo da dođe do tog scenarija. Ja se nadam da neće biti potreba za uvođenje vanrednog stanja. Stvarno se nadam i mislim da ćemo svi zajedno iskontrolisati situaciju. Kad kažem svi zajedno, govorim i kao građanin i ovog grada i ove države, ali govorim i kao donosilac odluke na lokalnom nivou. Tako da nadam se da ćemo takav scenariju izbeći i da neće biti potrebe za njime. Slušajte, kad je muka, možete sve da izdržite. Mislim, ali ne bih želeo da vidim da se zaključavam opet. I meni je jasno da su građani umorni i da je korona dosadila kao tema. Isto tako mora da nam bude jasno da su lekari i medicinske sestre i tehničari umorni, jer su gotovo 12 meseci pod baražnom paljbom i leče pacijente i oni su verovatno najumorniji. I često mi svojim neodgovornim ponašanjem otežamo njihov dalji rad i imate tu jednu podeljenost. Imate zdravstveni sistem koji je opet pod velikim pritiskom ili konstantno pod pritiskom 12 meseci, ali moramo se vladati racionalno, razumno, ne emotivno. I da zaključim još jednom, verujem da neće biti razloga da uvodimo vanredno stanje. Situacija sa virusom korona dovela je do većeg ulaganja u zdravstvo i otvaranje novih bolnica. Jedno od njih mogao bi da dobije i Novi Sad. Više puta smo svi mi, pa tu ubrajam i sebe, hajde da kažem, lobirali ili borili se ili isticali da Novi Sad zaslužuje da dobije gradsku bolnicu. Nama generalno treba sekundar, odnosno sekundarni nivo zdravstvene zaštite. Ja doživljam ovu priču upravo u tom kontekstu, odnosno da dobijemo jednu bolnicu u ovom trenutku koja bi bila fokusirana na lečenje od COVID, odnosno inficiranih građana COVID-19, ali ona vam otvara sutra nove kapacitete. Tako da sve ostalo bi bila moja nagađanja, ne bi mogao detaljnije da vam kažem, ali super vest za Novi Sad, zaista super vest za Novi Sad i Vojvodinu. Veoma sam srećan zbog toga, naravno sad čeka nas dalje razrada u smislu prostora. Vučević je ponovio da su mere prevencije neophodne i da uz obavezno nošenje maski i vakcinaciju možemo da očekujemo da broj zaraženih počne da opada.